Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u prvu emisiju novog 106. ciklusa TV Slagalice. Večeras počinju i kvalifikacije za četvrtfinale ovog novog ciklusa, a da vidimo ko će to da probije led u ovoj prvoj emisiji. Na plavi poziciji Miloš Mandić, 19 godina iz Futoga. Dobroveče, kako ste? Ja, super. Odlično ste. Odlično sam. 19 godina, prijavili ste se za TV Slagalicu, trebala sam studiju. Ko vas je nagovorio? Pa, roditelji. Roditelji? Da. Ko je najbolji kod kuće? Pa, uglavnom svi podjednako. Znači da očekujemo Mandića ovde, sve generacije? Moguće, ništa. Ne obećavam, ali moguće. Dobro, vidjet ćemo svakom čast. Tu ste, 19 godina, pa kako bude, bit će. Bit će. Mnogo sreće vam želim. A preko puta Miloša, Aleksandar Milinković na crvenoj poziciji. Dobroveče i vama. Kako ste vi? Da kažemo, Šapčanin iz Beograda. Jeste, zadnjih 10 godina u Beogradu. Da. Kako ste se vi prijavili? Ste dugo čekali? Pa, relativno. Relativno? Relativno. Može to nekad i brže. Zbog dece, uglavnom zbog dece. Deca gledaju? Da. Kako su deca kod kuće? Troje ih ima. Troje, svaka vam čast. Svaka vam čast. To ćemo da očekujemo. Milinković je ovdje u studiju. A malo kasnije, pošto malo kasnije. 10, 7 i godinu i pol. Dobro, sačekat ćemo i mi ćemo trajati toliko dugo. Dobro, mnogo sreće i vama želim. Hvala. A mi smo spremni i krećemo. Prva igra je, naravno, Slagalica. Prvi slova, naravno, bira plavi takmičar. Miloš, izvolite. Hvala. Stop. Slova su. Stop. UNF. Stop. Stop. SR. Stop. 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 TIV. Stop. Stop. NA. Stop. H. Vreme. Isteklo nam je vreme. Miloše? 8 slova. 8. Aleksandre? Nema reč. Nemate reč. Miloše, vaša je? Stvarati. Nažalost, nemate dva slova T u ponudi. U prvom delu igre nema poena, a naša reč je imala 10 slova, glasi hrastovina. Ali evo nove šanse za poene. Aleksandre, izvolite, vi birate. Stop. Slova su? Stop. G i L. Stop. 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 OTU. Stop. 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 SOB. Stop. Stop. ČVZ. Vreme. Isteklo vreme, Aleksandre. Jel imate sad reč? Pa, 3 slova. 3 slova? Voz. Vi? Samo 4. Vi 4? Pa dobro, bolje ste za jedno. Da čujemo? Zubi. Zubi. Vaša je bila? Voz. Voz. Naša ponov ima 10. Gostoljubiv. Biće sigurno bolje u našoj drugoj igri Moj broj. Biće i poena. Miloše, birajte broj. Stop. Stop.
Zadati je broj je 324 koristimo. 1999. Stop. 15. Stop. I 25. Vreme. Isteklo vreme. Miloš, ili imate tačan broj? 25. 25 prijavljujete. Aleksandar ima tačan. Izvolite. 15 puta 25 minus 1. Nažalost, to nije tačan broj. Miloš, recite. 25. 10 poena za vas. A evo kako je kompjuter došao do zadatog broja. U zagradi 25 plus 9 plus 1 puta 9 plus 9. Malo koncentracije, Aleksandre. Biće bolje. Sad izvolite, birajte. Stop. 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 921. Tražimo. Uz pomoć sledećih brojeva. Stop. 1. Stop. 8. Stop. 3. Stop. 4. Stop. 10. Stop. I 25. Vreme. Vreme nam je isteklo. Ovaj put, Aleksandre? Koji broj prijavljate? 250. 250. A vi, Miloše? 920. Bliže ste svakako. Izvolite. 25 puta. Otvorena zagrada. 3 plus 1. Zatvorena zagrada. Puta 10. Minus... A, pogrešio sam. Pogrešili ste. Pogrešio sam. Dobro, evo prilike za vas, Aleksandre. 25 puta 10. To jeste 250, 10 poena za vas, a evo šta kaže kompjuter, kako se dolazi do 921. Otvorena zagrada 25 puta 4 minus 8 puta 10 plus 1. U trećoj igri zadali smo dva skrivena pojma, sedam koraka nas vodi do njih i slušamo prvi od sedam za Miloša. Miloše, slušajte prvi. Može biti proces. Da nije rad. Ne. Aleksandar... Upala. Nije. Može biti operacija. Miloše? Dalje. Aleksandar, pokušajte. Dalje. Može se odnositi na bodove. Imate neku ideju? Dalje. Aleksandre, vi? Da. Četvrti korak. Može se odnositi na karte. Može sad jasnije? Da nije broj. Ne. Dalje. Idemo dalje. Često stoji u sintagmi s pravdom.
Dalje, dalje. Aleksandre? Dalje. Rezultat te matematičke operacije je količnik. Šta je to? Slobodno. Miloše? Množenje. Nije. Sabiranje. Ne, poslednji korak može značiti deobu. Deljenje. Deljenje, to smo tražili, deljenje. Da vidimo kakve korake za vas imamo. Slušajte, Aleksandre prvi. Može biti ljubavna. Recite. Pesma. Ne. Veza. Ne. Može biti politička. Afera. Tako je. Tako je, ali morate se javiti. 23 poena za vas. Odlično. Odlično, Aleksandre. Evo ostalih koraka. Jedna je nosila Dreyfusovo ime. Iran Gate je u vezi sa Reaganom. Watergate je u vezi sa Nixonom. To je reč francuskog porekla. I poslednji korak podrazumeva neki skandal, afera. Da vidimo kako će se snaći naši takmičari u četvrtoj igri Skočko. Prvi na potezu je Miloš. Miloš, izvolite da čujemo prvu kombinaciju. Pik, pik, tref, tref. Jedan pogođen na mestu. Četiri pika. Isto. Pik, srce, srce, karo. Tri pogođene, jedan na mestu. Srce, pik, karo, zvezda. Tri su tu, ali nisu na mestu. Pik, karo, skočko, srce. Da vidimo. Odlično, odlično. I za vas 10 poena. Vidimo kako će se Aleksandra snaći, izvolite. Zvezda, zvezda, srce, srce. Jedan znak nije na svom mestu. Srce i tri pika. Jedan znak na mestu. Srce, tref, skočko, skočko. Jedan znak nije na mestu. Karo, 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 ne, karo srce, karo srce, karo, karo. Jedan znak na mestu. Karo, srce, srce, tref. Dva su tu, ali nisu na svom mestu. I poslednji pokušaj, pazite na vreme. Srce, srce, tref, skočko. Da vidimo. Jedan znak nije na svom mestu. Teško je, Miloš, ali pokušajte. Tref, pik, karo, srce. Da vidimo. Nažalost, to nije naša kombinacija za jedan znak samo. Tref, pik, karo, zvezda je naša kombinacija. U drugom delu igre nema poena. Vreme da vidimo ko zna u našoj petoj igri ko zna zna. Sledi 10 pitanja iz opšte kulture. Poslovično, u kakvom se grožđu nalazi čovek koga zadese neprilike? Aleksandre? Nebrano. Tako je. Na drugo pitanje. Koji se umetnik smatra ocem pop arta? Aleksandre? Andy Warhol. Tako je. Stigli smo do trećeg pitanja. Koji element ima latinski naziv plumbum? Brže bio Aleksandar? Olovo. Tako je. Čiji je učenik bio Platon?
Aleksandre? Aristotel. Ne, Sokratov. Peto pitanje glasi. Antitusik je lek protiv kijavice, tuberkuloze ili kašlja? Brže bio Aleksandar? Kašlje. Tako je. Idemo dalje. Koju je crkvu Brvnaru sazidao Vujica Vuličević u znak kajanja što je učestvovao u ubistvu kuma Karađorđa? Aleksandre? Pokajnic. Tako je. Sedmo pitanje. Čije su vremena u naslovu Andrićeve pripovetke? Anikine vremena. Osmo pitanje. Ko igra glavnu mušku ulogu u filmu Vizantijsko plavo? Lazar Ristovski. Deveto pitanje. Zvornik leži na istočnim padinama koje planine? Majevice i poslednje pitanje za večeras. U kom se evropskom gradu nalazi stadion Strahov? Nalazi se u Pragu. Poslednja igra, kao i uvek, asocijacija. Prvo polje će u prvi otvoriti Miloša. Miloš bira? G3. G3. Zarada? Pod G novac. Ne. Aleksandre? G4. Mesec? Pod G plata. Tako je. Možda konačno? Dalje. Miloše? A1. Kopanje? Pod A kanal. Ne. Aleksandra? A3. Opkop? Rov. Tako je. Konačno? Dalje. Miloše? B3. Dobar. Da nije konačno vojska. Jeste. Odlično, Miloše. To je rešenje prve asocijacije. Rešenje kolone B dan, kolone B armija, plata, rov, konačno vojska. Vojska u rovovima, dan vojske kao praznik 23. aprila, armija je jasno i plaćena vojska. Aleksandre, birajte polje sad vi. Koje hoćete? B3. B3. Maestro. Pod B dirigent. Tako je. Možda konačno? Zubin Mehta. Nije. A2. Tabla? Pod A škola. Tako je. Konačno? Konačno muzika. Nije. Moram da otvorim konačno. Morate jedno polje pa konačno. V4. V4. Ptice? Da probam konačno palice. Nije. V2. A nije palice. Solo? Pod V pevanje. Tako je. Pevanje, škola, dirigent. Konačno je. Solfeđe da nije. Nije. G1. Banda. Dalje. G3. Elementi. Da nije konačno hor. Jeste, Miloše. To je rešenje druge asocijacije. Rešenje kolone G grupa, pevanje, dirigent, škola, konačno hor. Školski hor, a ostalo su jasne asocijacije. Imamo pobednika prve emisije 106. ciklusa TV Slagalice, to je Aleksandar Milinković, on je osvojio 94 poena, a 72 poena osvojio Miloš Mandić. Miloše, kakvo je sad iskustvo? Iskustvo je dobro, samo što čestitke takmičaru, dosta je stariji, ko znam zna je presudila igra zbog toga i to je to. Evo, ja vas svakako očekujem ponovo da nam dođete ili da mamu, tatu. Probat ću da nam govorim. Dobro, za malo je bilo, 20 poena. Blizu smo. Dobro, dobro. Ja se nadam da su vam pozitivne iskustva. Imamo divan poklon za vas. Od službenog vlasnika na poklon dobijate istoriju beogradskih svetinja autora Zorana Jovanovića. Nadam se da ćete uživati i svako dobro pa se vidimo. Hvala. Verovatno nekada. Aleksandre, čestitke. Hvala. Bili ste dobri. Hvala. Šta se desilo u prve tri igre? Ništa se najbolje snašao, ali mislim da će biti bolje. Dobro, ali u ko zna zna ste bili odlični. Pa. Dobro, to nekako ima i najviše poena, ali možemo i da popravimo te tri igre sutra. Kod kuće su one dobre, jel? Da, da, one su dobre. Dobro, kad je popustio pritisak, onda je bilo postalo lakše. Da. Ja se nadam da su naslednici zadovoljni i da imate i sutra navijače. Da. Mnogo sreće vam želim. Hvala.
Poštovani gledalci, to bi bilo sve za večera. Završila se prva od 40 kvalifikacionih epizoda TV Slagalice 106. ciklusa. Ukoliko želite da pogledate sve naše epizode, to možete učiniti na našem zvaničnom YouTube kanalu TV Slagalica. Ostanite uz program RTS-a. Želimo vam prijatno večer. Doviđenje.